snimanju filma Zona Zamfirova, da su da je grad Pirot i su ustanove kulture i javna preduzeća pomogli u snimanju filma. Mi ćemo svakako i nadalje da se trudimo, znači u okviru ove priče o tom sertifikatu koji smo dobili, da pomažemo sve ono što možemo kad je i ta filmska industrija u pitanju. A što se konkretno Zone Zamfirove tiče, program će početi u subotu, će biti predpremijera filma. To je svakako značilo i za grad Pirot i za Bioskop Doma kulture, između ostalog. A program celokupni će početi u 17 sati u Narodnoj biblioteci, gde će biti predstavljena knjiga Dušice Milanović Marike, Vino i pelin. To je knjiga na osnovu koje je urađen scenariju za film Zona Zamfirova, tako da pozivamo, i to bi bila, da kažem, i predpremijera za sajam knjiga, koji, kao što znate, tamo kreće 10. i 11. februara. Tako da oni koji vole knjigu i koji bi želeli da poslušaju tu promociju, mogu da odu u Narodnu biblioteku od 17 sati da je poslušaju, a od 19 sati u sali Doma kulture bit će predpremijera tog filma. Očekujemo dolazak oko 20-ak ljudi iz celokupne produkcije, od Juga Radivojevića, koji je reditelj filma, preko producenta i onih koji su učestvovali u snimanju tog filma, naravno Brankica Sebastijanović, Milan Masović, Milan Kalinić i još dosta glumaca. Oni će se pokloniti negde oko 20-30 publici u sali Doma kulture. Cena karte je 250 dinara. Na insistiranje ljudi koji distribuiraju ovaj film, besplatne propusnice neće važiti, a što se same predpremijere tiče, od večeras će moći karte da se kupe. Naša redovna projekcija filma koji večeras ide, u pitanju je Podzemni svet, je od 21 sat, a između 20 sati i 21 moći će da se kupe karte za predpremijeru filma Zona Zamfirova. Takođe mogu da vam kažem da smo malo pre razgovarali sa distributerom i da smo se dogovorili da nastavljamo odmah sa prikazivanjem filma, znači neće se čekati i premijera koja će biti u Beogradu, nego ćemo mi od nedelju nastaviti da prikazujemo u redovnom repertoaru film Zona Zamfirova. Predstave će biti od 19 sati, tako da svi oni koji žele da pogledaju taj film, ako ne kupe kartu za subotu za tu predpremijeru, moći će da pogledaju taj film narednih nekih 7-8 dana, tamo do sledeće nedelje, odnosno do 29.1. Ukoliko bude veliko, zaista veliko interesovanje, kao što je bilo za prethodnu zonu, naravno uvešćemo i dodatne projekcije, tako da verujem da će svi oni koji žele da pogledaju ovaj film moći to da urade u Bioskopu Doma kulture. Cena karte kao i u redovnom repertoaru će biti, kažem, 250 dinara kao i za predpremijeru. Tako da kažem, nema potrebe da se, da kažem, da bude previše navalice za predpremijeru, odnosno da se ljudi boje da neće uspjeti da pogledaju film. Kažem, bit će na redovnom repertoaru, moći će taj film da se pogleda.